Ok, ljudi, ovi ljudi ovdje sa mnom danas će da igraju Scavenger Hunt. Tražit će predmete u kući koje ću im ja zadavati i ako ih ne nađu na vreme, ispadaju. Pobednik osvaja 50 evra. Igrat ćemo dve runde da vidimo kako će se snaći. Imate 20 sekundi da donesete nešto na slovo P. 3, 4 sada. Ajmo. P, jel P? Na P, kao patika, kao punjač, kao pračka. P kao pare, okej. Okay. Okej, okay, da vidimo. Vule Novak donio punjač, prošao. Mihajlo donio više stvari, prošao. Novak donio punjač, prošao. Tempex pare, prošao. Marko, okej, okay, timer. Ko nije donio, svi su donijeli. To je to. Bravo. Bravo, vidite ljudi, ovo je za zagrevanje. Znači, lagani. Idemo dalje. 15 sekundi ajde. Imate da mi donesete peškir. 3, 4, sad. Ajmo. Peškir bilo koji. Znači, palo mi je nešto u sobi, znači... Okej. Okay. Novak prošao, Klara prošla, može da slovi... Lerdi se slovio! Jesi dobro, Lerdi? Dobro, dobro, prošlo. Timer! Svi su doneli opet. Uuu, dobri ste, dobri ste, okej. Okay. Lerdi, jesi dobro, te brat, kako si pao? Salto, burad. Brate, 50 evra. Mora za 50 evra, brate, mora za 50 evra. Imate sada 10 sekundi da mi donesete papir, hemijsku ili marker. Bilo šta. Može i papir, može i hemijska, može marker. Ok, imamo papir, imamo hemijsku, hemijska. Ko nije stigao? Vule! Aaaa, Vule! Nisi stigao, brate, u posljednjoj sekundi si došao, nisi donao na vreme. Vule, hvala što si učestvovao svakako, ali imaš da pozdraviš nekog? Nikog. Respekt za Vuleta, brate. Vule, hvala ti. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Sve najbolje. Ajmo dalje, ajmo dalje. 15 sekundi imate da mi donesete viljušku. Ajmo. Pa, ništa. Ja imam malo prije, GG. Viljuška, Marko ima, Kalimero može da skloni, Aleksej i Doneo, Turčin prošao, Mihajlo prošao, Klara prošla, Lerdi prošao, Novak prošao, Cone prošao, svi, sem Tempexa! Tempex. Tempex, šta je bilo, brate? Reci, iskreno. Ti hoćeš da me sabotiraš, znaš ti imam dva sprata, sabotiraš me. Na kom su ti spratu, Viljuška? Prvom. Okej, okay, aj ovako, za tebe ćemo onda 35 sekundi. Minut. Aj 50 sekundi, aj. 3, 4, sad. Kreni, kreni. Ako ne stigneš, brate, onda nije fair. 30 sekundi. Kao trebamo. Evo ga. 22. Stigo. Brate, što si se zadihao toliko, jesi dobro? Bori se s život. Idemo dalje. Imate 20 sekundi da donesete pastu za zube. Ajmo, 20 sekundi, ajmo. Gle, Klara ima pored stola, joj plej pasta, buret. Ova riba, ova pere zube svaki dan za kompom. Okej, okay, Turčin prošao, Aleksej prošao, Jovanović prošao, Kalimero prošao, Novak prošao, Marko prošao, Mihajlo prošao, Cone tu zabada kamera mnogo. Zabada. Znači, Cone, ne može ovako, igraće sljedeću rundu, ispas. Okej, okay. Svi su prošli, sem Coneta, imate 15 sekundi da mi donesete novac u metalu. Može evre, samo da je metalno. Samo da je metalno, ljudi. Mora da bude metalno. Okej, okay. Ajmo dalje. Mihajlo prošao, Klara prošla, Aleksej prošao, Marko prošao, ostali su nam Novak, Turčin prošao, okej. Okay. Koji stigo Jovanović u posljednjoj sekundi. Lerdi nije. Znači ko je ostao? Lerdi, Novak i Tempex. Lerdi, brate, šta je bilo? Brate, ja radim samo sa krupan novac. Samo kripto kod mene. Do Novak ispao i ti šta imaš da kažeš, brate, zašto nemaš pare? Ja drugo spratno mi je, ne mogu da stignem nikako. Tempex, ispao si, šta imaš da kažeš? Kako sam ispao? Brate, kazakasnija si. Kako? Tempex ju si dao drugu šansu, a bio je na drugom spratu. Okej, okay, Tempex ispada. Tempex, jel imaš da kažeš nešto za kraj, vidimo se? Imam. Reci. Da me pozdraviš? Pozdrav za Tempexa. Veliki, evo za klip isto. Tempex najjačnik. Okej, okay, Lerdi, šta imaš da kažeš za kraj? Ja ću da probam opet i da uzmem pare. Ajde, vidimo se, brate, hvala što si učestvovao. I ostalo nas je osmoro i Novak. Samo 18 sekundi da mi donesete kišobran. 3, 4, sad. Ajmo. Kišobran. Nemam kišobran, nemam. Ne! Klara, nemaš! Ne s***. Dakle, mi kišobran. Okej. Okay. Kalimero prošao, Turčin prošao, Jovanović prošao. Ostali su nam Novak, Aleksej prošao, možeš da skloniš. Novak prošao. Mihajlo nije stigao. Znači, Klara, Mihajlo i Marko su ostali da nemaju. Mihajlo ima, ali je zakasnio. Vas troje sad, pošto ovo dvoje nema, Klara i Marko. Bonus runda. Ja vam kažem jednu stvar da donesete. Prvi ko donese je prošao. Ovo ostalo dvoje ispadaju. Može, to je fair, to je fair. Okej, okay, okej, okay, samo da razmislim šta je ovo. Znam. Ko prvi donese, Lavor je pobedio. U od vas troje. Ajmo, Lavor, ovo imate sigurno. Dej, dole, skroz, bez.
Klara je prošla, odma je donela lavor! Mihajlo, jel moguće te, bra? Dole. Marko, donela je Klara pre tebe, brate, ali hvala ti što si učestvovao. Vidimo se, brate. Nemoj da se nerviraš, brate. Biće okej. Okay, okej, dobar si bio, brate. Hvala tebi što si učestvovao. Šestoro vas je ostalo. 25 sekundi imate. Da mi donesete nešto na slovo C kao cimer. Ajmo, krenite. Nešto na slovo C. Cigare, okej. Okay. Klara prošla. Turčin, šta je to, Turčine? Cvijet. Cvet, ok, može, prihvatit ćemo. Kalimero donio cipelu, Novak donio cipelu, prihvatit ćemo. Jovanoviću kao kreatin, kao C, ok, može, prihvatit ćemo. Ovo je bilo dobro. 15 sekundi, da mi donesete bilo kakav fiskalni račun neki koji ste sačuvali. Ajmo, nešto da imate dokaz da ste kupili. Jovanović odmah izvuko, Novak odmah izvuko, prošao, Kalimero prošao. Ok, ostali su nam Klara, Aleksej, Turčin. Aleksej donio, ok, Aleksej prošao, Turčine pokaži. Turčin prošao, Klara! Klara! Ne! Gotovo. Klara, jel moguće da nemaš račun ni jedan? Dakle mi. Pa kao čuvaš ono da vratiš stvari neke ako si kupila, razumeš? Nemaš, okej. Okay. Hoćeš da pozdraviš Česu opet? Prošli put ga nisi pozdravio, ali nemoj da zajte. Veliki pozdrav za Česu. Klara, hvala što si učestvovala. Pozdrav. Okej, petorica vas je ostalo. Bravo, momci. Idemo dalje. Imate 10 sekundi da donesete bilo kakav lek. Znači nešto za lečenje. Ajmo, lek neki. Ok, Jovanović odmah izvuku, ok, Kalimero prošao, Turčin, pokaži samo da imamo šta je. Turčin prošao. Dobro. Novak stigao u posljednjoj sekundi. Jedino ko mi je sumnjiv je Aleksej. Aleksej, šta je to? Ovo je za bubuljice, može lečenje, to si lečenje bubuljice. Da vidim, pokaži samo da vidim kako se zove. To je akne. Ok, prihvatamo, može. Pametno razmišljaj. Nole, stigao si buraz u posljednjoj sekundi, vrate. Znaš da si uletio u kadar, te vrat. Šta si donao, Nole, pokaži samo, koji lek? Šta je to? Ne znam šta je. Magini lek. Magini. Ajde, guglamo, očaj da vidim šta je to. Aaa, nešto za čišćenje naočara, jel to? Pa da, jest. A kako je to lek, vrate, WTF? Za naočar. Ne možemo to da prihvatimo, brate. Ali imam jedan pored tebe, jel može to da se računa? Naravno, koji? Šta imaš? Ja bukvalno nisam ga vidio kad sam ulazio u kuću. A ne, pa kasno je sad, brat. Defrino, pa što to nisi pokazao? Pa ja ulazim u sobu i vidim dole i mora sam ovo pokažem. Kasno je sad, da si Defrino pokazao, naga bi bio. Hvala ti što si učestvovao, svakako, došao si jako daleko, brate, ovo je bilo polufinale tehnički. Hvala ti što si učestvovao, Nole, respekt. Šteta, brate, šteta, dečko se stvarno borio junački. Ovo je bila šteta što nije pokazao Defrino. 12 sekundi da mi donesete nešto okruglog oblika. Bilo šta, lopta, balon, šta god. Okej, Jovanović, prihvatamo. Aleksej, prihvatamo. Ajmo dalje. Kalimero, prihvatamo. Turčin. Au, Turčine, slomio si ga sad. Šta je ovo, brate? Privezak za ključ. Ajde, prihvatit ćemo možda i Turčina. Ajde, okruglo je. Ajde. Imate sada 10 sekundi da mi donesete bilo kakav alat za popravku u kući. Šraciger, čekić, šta god za popravljanje. Au, lik je imao imbus pored stola. Doktor, može, prihvatamo. Jovanović, možda skloniš. Ajmo dalje. Turčin. Okej, okay. Šta su doneli, da vidimo? Metar, možda... Kalimero donio šarciger. Metar nije za popravku. Turčine, ajde, prihvatit ćemo. Aleksej, ali to nije za popravku, brat. Ali aj, kao da kažem u stvari da jeste kao alat neki. Jovanović kaže ne. Jovanović, ali misliš da ne prolazi? Brate, šta si ti ikad u životu popravio sa metrom? Ljubite, brate. To jeste. Realno nije alat za popravku, brate. Ne možeš da popraviš s metrom ništa, bude. Turčin i Kalimero su stigli u posljednjoj sekundi, ali nisu izvadili na vrijeme alat. Ovo loše zvuči. Jedino koje je stigao je Jovanović, tako da vas trojica morate u bonus rundu. Posljednji koji donese ispada. Želim da mi donesete što pre dezodorans. Ajmo. Jovanović isflexo samo. Okej? Okay? Aleksej stigao prvi, Turčin stigao drugi, Kalimero ispada, ne! Kalimero, posljednji si stigao, brat. Hvala što si učestvovao, svakako, respekt, brate. Jel imaš da pozdraviš nekog? Ne. To je to, ostalo vas je trojica, idemo dalje. E sad, ovo će biti još teže. 10 sekundi da mi donesete, ovo isto se ne koriste oko leta. Jaknu da li imate, braćo. Gde su vam uštekane jakne, okej? Okay? Turčin prošao, Jovanović prošao, ostao samo Aleksej. 4, 3, 2, WTF, dono duk slik, WTF! A ne možeš duk da doneseš. Ajde, prihvatit ćemo, Texas jak. Može. Jovanoviću, ne... Jovanović izgoreo. Prihvatit ćemo, Jovanoviću, je...
Jer realno jeste Texas jakna. Moja kema je to zvala tako u osnovnoj školi kad sam išao. Gleda Turčin otišao, stolicom izašao iz sobe, lik Turčine, vrati se za kom. Idemo dalje, dalje ide, dalje ide. Imate 15 sekundi da donesete zidni sat. Znači sa zida sat. Ne može da bude onaj mali, nego sa zida mora da bude. 15 sekundi. Pazite samo da ne slomite, ljubi vas brat. Zidi. Okej, okay. Jovanović prošao. Aleksej. A, Turčin je prošao, ali Aleksej ovo ne može, brate, to je budilnik. Ne stoji na zidu. A, kako, brate, da li da prihvatim ovo, Jovanoviću? Realno ne. Vidi ga Jovanović izgore. Aleksej, brate, šta da ti kažem, brate? Ne možeš to da mi radiš, burazeru. Eli imaš zidni sat, Gajbi, iskreno? Nemam, bukvalno nemam. Okej, okay, Aleksej, ispao si, brate, nije zidni sat. Ali, bio si dobar, učestvovao si skoro do kraja. Ostali su finale, Turčin i Jovanović. Ali Turčin je ljudi, on znači i na streamovima igra predobro. Tako da ono, ne realno. Obavezno lajkujte video i bacite subscribe za ovu dvojicu koji su došli do samog finala. I pobednik uzima 50 evra, gubitnik ne dobija ništa. Tako da je dosta pritiska sad. Sada imate 10 sekundi. Daj mi donesete čašu vode. Može? 3, 4, sad. Ajmo. Okej. Okay. Turčin, jel moguće, čekaj, jel moguće da imate ovo sve u nas, okej. Okay. Likovi su stigli za 4 sekunde, to je ovo, ja ne mogu da verujem ljudi. Imate sada 10 sekundi da donesete bilo šta vezano za hranu što može da se jede, gricka ili šta god. Znači, samo nešto da se jede, nešto da je vezano za hranu, može i ketchup da bude, bukvalno bilo šta, ajmo. Turčin, okej, okay, stigli su oboj, Turčine, šta je to? Štrukli stikom i mokom. Auš, šta pričali? Ne, vidim da je... Ne, ovdje eksiraš! Vidi ga, brot, pojio sve odjednom. Dobro je, Turčine, verujemo ti. Vidi ga, brot, dobro je. Ja rekao, pojio suđe, li? Imate 6 sekundi da donesete gaće. Ajmo, hlače. Okej, okay? Turčin ima, Jovanović ima. Okej, okay. Sada ima 10 sekundi da donesete sredstvo za... Pranje veša, neki deterđent, tači one, znate, ili one kapsule, oni otišli, evo već otišli. Okej, okay. Turčin se ugušio, jesi dobro, brat. Okej, okay. Prihvatamo Jovanovića i prihvatamo bojicu, bravo. Idemo dalje. 7 sekundi da donesete patike, ajmo. Patike bilo koje. Obojica stigli, okej, okay. Okej. Okay. Sad ću da malo težu stvar, ko prvi donese, on je pobedio, može? Turčin, jesi spreman? Što ne, šta ne, vrate? Što se žališ? Ko prvi donese, ovo je pobedio. A predmet koji treba da se donese je mop ili za čišćenje neka četka, bilo šta. Znači neki, ono, za čišćenje nešto, razumete? Turčin je pobedio, Gigi! Gigi! Pobedio je Turčin, ja ne vjerujem da je prvi dono lik. Turčine, svaka čast. I za Jovanoviću, Jovanoviću malo poslije njega si dono, bukvalo. Jovanoviću, respekt, bukvalo... 2 sekunde poslije njega, ja mislim, ili sekund si dono poslije njega. Daću ti utešnu nagradu, hoćeš 25 evra utešne nagrade ili neku igricu, nešto, stavite. 25 evra, burazir, 25 evra, okej, okay, to je to, vidimo se, brate. Turčino, brate, bio je malo pokvaren, ali dobar je, brate. Koliko stvari je fake done, ali pričutat ćemo. Kad si ti rekao mop, brate, ja sam dohvatio telefon, brate, dok sam ja skonto što treba si donese, brate, trk. A, vidio sam, brate, si se zbunio. Brate, pogledaj. Ti si teo fon da uzmeš kao mop. Hvala što si učestvovao svakako, bio si odličan. Ljubite, brat, vidimo se u sljedećoj nekoj rundi. Pozdrav. Hvala puno, brate. Turčine, svaka čast. Osvojio si pare, da li imaš da pozdraviš nekog? Imam. Aj, reci, brate, koga? Moju mamu. Je ti pomagala mama? Ne, nego mi je mater, zotere sam išao po kući tak brzo i imam tim krave stvari. Hoćeš da pokažeš mamu, šta? Evo je mama. Osvojio vam je sin, osvojio je konačno scavenger hunt. No, super, hvala. Zato je, izvinite što je trčao po kući cijel dan. Dobro, to je bilo to. Hvala što si učestvovao. Obavezno bacite like i subscribe. Hvala što ste gledali do kraja. Vidimo se. God, oh my God, if I die, I'm a legend when they lay.